stranci pred neznanom varoši. Kako da uđu bez groša, doboša, sa starom pesmom otaca na modrim usnama. Usta kao pećina, kolevka lukavstva. Na bedemima put im se zatvara. Posle mnogo godina pronađu svoje kosti u nadhumnom kamenu na izlasku iz varoši. Moje priče, moja proza, moja poezija, moje slitaži, moje slike, grafike su zapravo mesta na kojima se ukrštaju lična osamljenost, istorijsko iskustvo, svakodnevna sirova sadašnjica i osluškivanje glasova iz prošlosti. Jer svi putevi vode unutar samoga sebe. Umetnost, ona istinska, ne prikazuje ono što je vidljivo, već ona čini vidljivim ono što ne vidimo. To sam vam rekao zbog toga da bi se nekako tu zaokružila ta punina tog mog dela, jer nema mnogo razlike, kad se govori tematski, znate, o likovnom stvaralaštvu i književnom stvaralaštvu. Dakle, reč je o nekoj vrsti forme, ali treba biti obazriv tu. Forma nije izraz sadržaja, nego je mamac ka sadržaju. Ako te mamac deluje, onda se otvara te skriveni zadnji plan. A onda ostaje ta samoća. Dakle, tu se negde kretalo taj moj kreativni čin na oba polja. Toliko prostora odjedno. Uzmete belo platno, šta sa treba tu uraditi? Kao kad uzmete papir pa pišete šta da, kako da počnem? Taj sudar sa tim velikim belinama, prostorom, je strašan. Ja sam jedan puta pokušao da radim suprotno, da sam na crnoj podlozi slikao, počeo da slikam, a ne na beloj. Jer kad je crno, onda mi nešto djeluje puno, a kad je belo, onda je prazno. Međutim, poslije se ispostavilo da je problem i tu isti, da ta punina beline i punina tamnine jer su zapravo isti problem. Znate, tu je to. Tako da, taj fenomen prostora je mene tu okupirao i dan danas, dakle, onom bašlarovskom smislu. Praznino. Ti cvetaš prazninom zvezdanom, kroz krv pevaš, dok mi iza leđa neiskusnom potajno uvek svićeš. Ti si visoko, što je visoko iščezne. Ti si nisko, što je nisko istrume. Ti si unutra, što je unutra ne izlazi. Praznino ne oklevaš prazninom što u život pada. Čujem te i s voskom u ušima, ali me srcem otkucavaš. Da ima navazdan za tebe sveta i veka. Nisu te kugle slučajno tu postavljene bile ono vreme kada su se one pojavile. Oni su prosto naprosto nekako meni bili simbol nečeg kosmičkog. Znate, ima jedna lepa misao Kašenina kad kaže između čoveka i zvezda postoji samo umetnost. Znate, a kad govorimo o kosmosu, onda to je, znate, taj kugla koja leti, koja prolazi kroz te prostore, od onog topovskog đuleta, znate, koji kreće pa do neke lopte, do nečega. Teško je to definisati ovako logikom nekom, tražiti neku. To je neka podsvest. To je podsvestno. To je čisto podsvestno. Jedan simbol
kretanja zaista. Ja sam rođen 40. godine u Beogradu. Majka je, kad je počeo rat, ja se sećam kad su moju majku u 3 sata noću 43. godine upali policajci specijalne policije i gestapoa i kad su je uhapsili. To je bilo strašno. Otac je bio već u logoru u nemačkom zarobljeništvu. Tako da smo moje dve sestre i ja ostali sami, uzeo nas je deda, koji je bio imućan čovjek pre rata, vlasnik mnogih kuća u Beogradu koje je podigao, došao u Beograd kao pečalbar iz sela Ničiforovo iz Makedonije. On nas je prihvatio, majka je 44. godine, 15 dana pred oslobođenje Beograda streljana u logoru na Banjici. Otac se vratio iz zarobljeništva. Tada sam prvi put zapravo upoznao mog oca. Nisam znao kako mu otac izgleda. Kad je došao iz zarobljeništva, bio jedan sitan mali čovek, zgužvan, bolestan, bez kose. A deda mi je govorio, kaže, on dolazi kao pobednik. Ja sam mislio da ću doći na belom konju ili na nekoj velikoj beloj lađi, pa sam gledao po nekim knjigama da nađem lađu koja će mi dovesti oca iz logora, iz rata kao pobednika. On je došao u nekom crnom masnom šlepu, nekoliko hiljada zarobljenika, negdje sa Rumunije, iz Pomeranije su stigli na Dunavsko pristanište, aprilsko jedno hladno jutro. Ja sam se uplašio kad sam vidio mog oca. Posle rata, tih godina kad se otac vratio, dogovorili su se da moja sestra i ja odemo u Zagreb kod moje tetke. I nikad neću zaboraviti kad sam stigao vozom u drugi razred, drvene klupe s nekim kuferom od kartona. Moj stric Berislav me vodi u Zagreb i izlazimo na Zagrebački kolodvor. I ja gledam kako je Zagreb jedan čist, uredna varoš, ništa nije srušeno, sve nešto lepo miriše, dok je Beograd jadan bio sav srušen od bombardovanja, ograđene kaljave tarabe, sivo, mučno, sve. Tu smo mi proveli, moja sestra i ja, nekoliko godina u jednoj mračnoj, surovoj atmosferi. Tetka je bila užasno stroga, surova disciplina, nema drugova, nemamo dece, nemamo nikoga, sve u sekundu moramo da ustanemo, gleda na sat kad ćemo se vratiti iz škole, jedna strašna tortura, jedan pruski drill, tako da smo se mi tu jako, jako loše provodili, sve da nam je to padalo vrlo teško i taj tetak naš, je bio na našoj strani, što bi se reklo. I onda kad odemo u stari grad na Hvar, on nas zove kao, ajde da mu nešto pomognemo mi. Pa onda se izlazimo dole u konobu i oni u konobi iza nekog sanduka izvlači mandolinu i peva nam tamo daleko. I to su godine koje sam zapamtio kao najteže godine zapravo prvog perioda mog života u Zagrebu. Ja ću se u Zagreb vratiti kasnije, posle nekoliko godina, na umetničku školu, gde je potpuno jedna druga sad atmosfera bila. I tako sam onda ja tu bio primljen na odsek za kiparstvo, kiparski, odnosno vajarski odsek. Škola je trajala 5 godina i tu sam ja već počeo da objavljujem pesme, priče u zagrebačkim listovima, časopisima
I vrlo sam se tamo u toj sredini sam se vrlo dobro snašao, relativno afirmisao kao, više kao pjesnik. Bio sam posle tamo i urednik književnog petka, čuvene Zagrebačke tribine književni petak. I tu sam ja diplomirao i bio sam te godine proglašen za najboljeg učenika u istoriji škole Zagrebačke, koja je tada te godine slavila 80 godina postojanja. Iz Zagreba vraćam se u Beograd, konkurišem na akademiju Beogradsku i vrlo sam dobro polagao taj prijemni ispit i položio sam prijemni ispit. Mi smo prva grupa i generacija primijenjene akademije koje smo formirali odsek industrijskog dizajna i ja sam tu diplomirao na dizajnu. Živao sam u Vršcu, 65. sam se oženio, relativno mlad. Vratim se iz vojske, očajan, radio sam u jednoj fabrici kao dizajner, to je bilo strašno, sivo, bodljikave žice, šoder, radnici u prljavim kombinezonima, šta će nama umetnik, svi se čude. Ja slećom, zima, jedan dan, strašna jedna noć, veče, strašno hladno, veća duva koševa, sneg veje, kaže meni žena, idi, kaže, malo do grada prošete, kaže, ne mogu više te gledam, sobi od zida do vrata, od vrata do zida, očajan, šta ću kuću, gde ću da sada završim ovako surovo. I izađem ja, nema nigde nikoga, sneg, ono dva metra, ko ono, ako sjetim u filmu Amarcord, onaj sneg što pada, onaj, pa se, ne može da se vidi preko sa one druge strane. I ja čujem u onoj mečevi da neko spominje moje ime, okrenem se, prepoznam jedan moj prijatelj, slikar, Božo Ivanović, scenograf pozorišta Sterije u Vršcu. Kaže, baš mislim na tebe, kaže, evo ti u politici izašao oglas. Kaže, Matica Srpska raspisuje u Novom Sadu konkurs za slikara, restauratora, konzervatora. Znam kako ti, ajde, idi se, javi se tu. Onda se setim profesora Pavla Vasića, koji je bio s mojim ocem zajedno u nemačkom zarobljeništvu. Sjajan čovjek. Kaže mu da sam konkurisao za konzervatora, restauratora u Matici Srpskoj. On otpisa jedno pismo, kaže od meni, to kad stignete u Novi Sad, dajte profesor Milivoj Nikolajeviću, direktoru galerije, ovo pismo. Prime me na Maticu, na posao. I sad jednog dana ja krenem ujutro u Beograd, pa ću biti kod sestre u Beogradu, pa ću negde popodne da se krenem za Novi Sad. Zet mi kaže, pa ne me, kaže, ide, sad ima zadnji autobus, kaže, ima uveče sa Beogradske stanice, pa ćeš ići njima, ali ću te, kaže, prebaći te ja kolima tamo. I mi sedemo u kola, u ponoć stignemo na željezničku stanicu, samo jedan autobus, i ono što je bilo putnika u autobusu, ja sam još sedao i jedno mesto je bilo prazno, sve ostalo su bilo puno. Krenem tamo da krene autobus, ja primetim kroz prozor da ide tamo neki čovek, maše. Ono već mart mesec, početak marta, niti sneg, niti kiša, cmoljevo vreme, grozno, pusto, onaj peron, nigde nikog nema. Čovek, ja kažem, majstore, Fero, kaže, stanite, evo i uđe ovaj čovek unutra, ja mu pokažem, rekao, evo tu ima mesto, čovek sedne, tu i autobus krene. Tada se još moglo da puši u autobusu, pa smo preko te cigarete počeo konverzacija. I ovamo, namo, gde ćete vi? Ja kažem, pa idem za Beograd, odakle dolazite? Pa kažem, iz Vršca, a vi ste Vršćani, a odakle ste vi? Pa kaže, oni, ja sam Vršćani. Pa gde ste vi živjeli? Pitao mene, pa kažem, gore na Bregu, u Vršačkom, rekao, pa ne znate vi to. Kaže, kako da ne, pa znam ja. Kaže, imao sam ja gore prijatelja, porodicu Bokur. Pa ja kažem, to je moj deda, Bokur je, to je moja pomajka, maćeha. A sad da njemu ne priča celu priču, ja kažem, pa kako ne, to je moj deda. A to je vaš deda, jel te? A, da. Pa kaže, ona ima, njegova žena je bila ona gospođa Jelkana, prva žena arhitekata u Srbiji. Kažem, da, pa baba Jela, da. Kaže, a čekajte, ona imala ženu koja se zvala Milica. Pa kažem, to mi je majka. A ona je bila udata za jednog čoveka, kaže, Dejan Bogdanović Vajar. Pa kažem, to mi je otac.
a to je vaš otac, i učite, on autobus ide, ovi svi okolo spavaju, zaspali svi, onako vampirska neka noć. U jednom momentu on se okrene meni i kaže, mogu nešto da vas pitam? Zvolite. Kaže, da li je ikad vaš otac bio hapšen? Pa rekao, sad šta da mu pričam, tada su tabo teme još uvijek bile, ne znam ko je, ne znam šta je, pa kažem, pa bio je, rekao, u nemačkom zarobljeništvu, ja kažem, a kažem, ne mislim ja na to, ne mislim ja na, nego poslije rata dalje bio negdje nešto. I sad ja njega ako malo bolje pogledam, vidim tu bi negdje oprilike generacijski mogli da budu isti, i sad pretpostavljam da je i on bio vjerovatno na Havajima ili Golom otoku i sad ispipava mene, ja sad očekujem da ako ja kažem jeste, da će onda kaže i ja sam bio tamo, jel? Ja tako razmišljam i kažem, pa ne, rekao, bio je ono po IB-u. Pa kaže, na to vas, ja i kaže, na to i mislim, to vas pitam, kaže, to sam mislio da, i sad ja očekujem da će onda kaže, pa ja sam bio. A on meni kaže, ja sam vašeg oca uhapsio. Ja ga jedini nisam tukao. Ovi su odmah skočili i vikli, o, bando jedna, počeli da ga tuku, ja ga nisam tuku. Kad sam ja posle toga mog oca pitao i ispričao mu celu tu priču, kaže, da, kaže, on ga nije, zaista me nije tuku. Pitala me jedna novinarka sa televizije, tamo negdje, tamo što sam se uselio u atelje, i pita me, šta vama znači vaš atelje? I sad ja gledam, šta sad da je kažem? Ja kažem, ako znate šta, taj atelje ne bi ništa značio da ja nisam prvo sam sebi sopstveni atelje. Ja sam ja kazao da zapravo da je atelje mjesto u koje bežim i od kojeg bežim. Ja i dan danas, ako ne odem u atelje, ja sam potpuno izgubljen. Ja moram da dođem u atelje svaki dan. E sad tu počinju drame. Tu počinje sukobi, tu sa, sami sa sobom ratujete, borite se, istražujete. Tako da, u ovom svijetu smo okruženi strašnim zlom. Znate, iskeženosti ljudskoj, rat koji se događa u međuvremenu ovdje u zemlji ovoj. Ovdje sam našao spas i rješenje. Ja da toga nije bilo, verovatno ne bih sigurno izdržao sve to. Ko zna šta bi se sve desilo. Kad otvorim prozore svog ateljeja, u njega uđe toliko prostora odjednom. Tako da mi ovo mi mnogo znači u životu. Tu sam ja svoj, tu sam ja suveren, ja sam tu počeo da pišem monografiju i poslije sam radio taj roman, toliko prostora odjednom, ovdje sam ga pisao. Ovdje sam pisao godinama knjižene prikaze, ne kažem knjižene kritike koje sam objavljivao u listu Misao. Tu sam pravio vinjete, tu sam slikao, tu sam pravio nacrte za opremu knjiga. Čak sam radio neke restauracije ovdje. Sve se to ovdje rastvaralo i nastavilo. Toliko prostora odjedno. Kao u muzici našeg uva. Posljednje lagano pomeranje u knjigama što se same listaju. Toliko prostora odjedno. Toliko prostora odjednom između usta i mozga. Žbir posmatra odozgo glavat. Tamo iznad više nas je. Toliko prostora odjednom. Toliko prostora odjednom u tami slupanog odra. Na dnu mulja reke, u viru celog tela, u padu zavese. Toliko prostora odjednom.
toliko prostora odjednom, kada se odvaja senka od čovjeka, kada se kapije zaključavaju u umornom snu. Zar toliko prostora odjednom? Slikajući i crtajući ciklus koji se zove Svijet napuštenih gradova, zapravo je bila dopuna, odnosno rekao bih pre, uvertira za sve ono što će poslije da nastane u mom romanu koji se zove takozvana autobiografija, koja je prethodila knjiga u Eklepsidri i kasnije je nastao roman Toliko prostora odjednom, u kome sam ja pokušao da spojim i povežem zajedničku poetsku nit prostora i elemenata u prostorima koji su mene okupirali, u kojima sam ja živeo ceo svoj život, pa evo do dana današnjeg. Ovaj moj dolazak ovdje, ovaj ambijent Rakovačkog kamenoloma, zapravo zatečen sam prosto situacijom u kojoj sam se našao, zato što sam jednostavno čitav taj ambijent u kome su živjeli ljudi koji su tu radili na tom kamenolomu, koji su se tu rađali i tu su umirali i za njih ostala jedna pustoš. Zapravo to su svi oni elementi koje sam ja zapravo osjećao pri stvaranju tih svojih slika i jednostavno prosto sam shvatio da sam pogodio čitavu tu jednu ljudsku sudbinu koja se kretala u čitavom tom jednom fantazmagoričnom prostoru. E sad, zašto te kugle? Tu u tim slikama nema čoveka, nema ljudske figure. I sad kad sam ja počeo te slike da radim, odjedanput zadovoljio sam onaj prvi svoj dojam, što bi se reklo, neku puninu sam osjetio, ali sam osjetio nešto tu, još nešto treba. A neću da ubacim ljudsku figuru, nego sam onda ubacio te kugle koje odjedanput izlaze kroz neke vrata, ali sjetio sam se kada je naš teča Ivan, tamo još kad smo bili deca za vreme posle rata u Zagrebu, on je od onih konzervi od Unrinih paketa pravio nama igračke, meni i moje sestri, pa pravio neke kuće, pa otvorite vrata, otvorite, pa su fioke, pa otvorite fioke, pa fioci, još neke fioke, pa onda je našao neke klikere, pa je tu stavlju, pa kako izvuče, ste fiokeni klikeri počinu da trče, ispadaju iz tih kuća. I to se meni vratilo, zamislite vi, posle nekih 40 i nešto godina, ta predstava. Ili Beli oblaci na crtežima. Za vreme okupacije ja stojim u Beogradu, u našem predsoblju i iskosa vidim prozor i nebo. I gledam bele oblake i zamišljam da je krompir pire. Bila glad. Ja se sjećam tih I ti se oblaci poslije meni vraćaju na mojim crtežima. Vreme koje je ispred mene, nemam planova više. Znate, kad dođe čovjek u ove godine, planova više nema. Radite dok radite. Stignete dokle ćete stići. Putovanje preda mnom stoji. To je sasvim sigurno. Vidim sebe sve daljeg, kočije čeka, na sedištu visokom kočijaš. Vaše su stvari, moj gospodine, tako lagane. Vi ste na svijetu najlakša stvar koju sam ikada odavde prevozio.